Bonsoir, ja sam Stefan Piotrowski, ja dolazim od Franca, moja tata je Francuzinka i tata je od Makedonije. Ja sam napravio aplikaciju da dolazim tu u Makedoniju, za Makedonija 2025, zašto me poznaju, sam video na internet, moj tata je moje pokaže organizacija, mi interesira mnogo. Sam došao pre svega je 4 dana, sam došao tu u Makedoniju i imam internship kod kabinet ministra Jerry Naumov i idem tamo sa druga kolega, Ongera, i imamo mnogo interesno rabota za financijski kriterija i za socijalni i ekološka kriterija. Je mnogo interesno za nas. Interesno što može da se poznaje neki Makedonac, makedonska dijaspora i kako profesional što živi u Makedoniji. I ovo je mnogo važno za mene, zašto sam došao i u Makedoniju, ne samo za odmor, za familija, a sam došao tu pruvi da poznajem poviše profesionalnu relaciju između gde živim u Franciji i Makedonija. Super za mene i ako treba pak da se vrati, ja sam tu u Makedoniji sa vas.